Savino blago. Autor teksta Bojana Rakonjac, Srpska dopunska škola u Hesenu. Nekada davno u dalekom gradu Rasu, smeštenom na samome rubu zemaljskog i nebeskoga carstva, živeo je mladi princ Rastko. Beše neobično lep i neobično mudar, a uvek u pratnji jednoga vuka. Kao najmlađe dete Rastko je živeo okružen ljubavlju svojih roditelja Stefana Nemanje i Ane i svoje braće i sestara. Ali duboko u sebi Rastko je krio tajnu. Priželjkivao je da napusti očev dvor, sav taj sjaj i bogatstvo i da život posveti Bogu. I jedne večeri, tajno od svojih roditelja, on zavara trag dvorskoj pratnji i pobeže. Bila je mračna noć. Odasvud se čulo zavijanje vukova, Rastkovih vernih pratilaca. Bežeći od očeve vojske, mladić je sa sobom nosio kovčeg sa velikim blagom. Put beše dug, a kovčeg težak, pa nemajući drugoga izbora, putnik ga moraše ostaviti. Odlučio se da ga zakopa ispod starog hrasta, baš na izlazu iz grada Rasa. Vekovi prolaze, a hrast i dalje stoji. Odoleva vremenu. Pored njega vuk i štap svetitelja, ispod njega kovčeg sa blagom. Kovčeg otvaraju 3 ključa. Svako ih može uzeti, ali samo izabrani mogu kovčeg otključati. Danas mi smo tu, pored hrasta, a ispred nas su 3 ključa. Da li smo mi izabrani? Hoćemo li uspeti da otvorimo kovčeg sa Savinim blagom? Šta se u njemu nalazi? Prati putokaze, rešavaj zadatke i saznaćeš. Srećno, krenimo u avanturu.